Емі, слану передасть зілок. Добро. Добрайте, добрайте, добро зайшли. Добре, що? Ізвольте. Так. Спремен. Jeste li vas lako našli? A, u Aranici se ne možeš izgubiti. A, jes. Ja što ti lepa kosa, ali malo je prljava. Moraš da je opereš. Hoću, Miko. Hoćeš ti da mi pomogneš? Da. Ali moramo da čekamo kišu, zato što u bunaru nema vode. Hajde, popijemo pojedan. Hajde. Živjeli? Živjeli. Sava, samo što nije stigao otišao po vodu. Dobro. E, izvodite, vidite. Sve na stolu. E, stigao si. Da. Evo i vode. Jeste li jeli? Taman koliko treba. Ajde da radimo. A ti ja da skupimo sto. Na dubu nare usku. Kopat ćemo na smenu. Ja idem prvi jer sam već vežbao. Jer ti možeš da izbaciš pesak iz zemlju. Ajde polako. Koja sam ja matero budala? Gledam u sat koji godinama ne radi. Otvorit ću te ga ja kad završim posao. Inače znam da popravim sve što ima zupčanike. Vidiš to lepa. A kako se zove? Pa, svinja. Pa je svinja, kako joj ime? Ne znam. A da nije možda belka, a? Vidiš da je bijela? Pa, belka ime za kravu. A krava da je? Mleko. A od svinje se pravi gulaš. A ti znaš šta je gulaš? Da. E, voliš da jedeš gulaš? Da. Pa eto, što ona ne bi onda bila belka, a? Može, može. Belka? Belka, belka, belka. Drž se, drž se. Ajde, ajde. Savo! Savo, ba! Ajde, ajde! Jepa, tiše! Drž se, drž se, drž se. Drž se za mene i ne otvorim na usta. Ajde. Vi gore, putite! Drž se, Mila, drž se! Čekaj. Op! Bacaj, bako, bako, bako! Op, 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 op! Ja! Može, može, put se! Daj, ali onda bi voda bila gorka, smrđila bi na ljudske kosti. Dobro ste se namočili vas dvoje. Da ne bi, Miline, ostavi ste vi kosti na dnu bunara. Hteli ste da razgovaramo, Aleksandrina? Ili da se vidimo u ime starih, dobrih vremena. Uđi, Anica, uđi. Sedi, Anice. Sedi. Čaj, kafu? Nisam došla zbog čaja i kafe, nego zbog Aleksandra. Ranije kada sam dolazila, nisam ga sretla. Kako ste uspeli da ga sakrijete sve ove godine? Pa lako, Anice. Aleksandar. Aleksandar. Gehen Garten, mein Schatz. Hoću, mama. Hoću. Sretile smo se po strogom rasporedu. Kada si ti dolazila, ja sam njega slala napolje. Jedan put si ti ostala jako dugo. Uvežbavale smo pseći valcer. On je 4 sata stajao iza kuće na snegu.
Kako ga je tvoj otac muštra? A, znači, otac i njega vaspitao. Čvrstom rukom i pravednom kaznom. I njega? Ti kažeš i njega? Zar misliš da ste vi bili ravnopravni u srcu tvoga oca? Tebi je davao ljubav, tebi je izvršavao sve želje, a moje jadno dete je dobijalo samo obećanja. Obećanja koje nije mogao da ispuni otac, pa sad mora polusestra. Moj Aleksandar nije bastard. On nije kopile, makar da bi ti to htela. Tvoj otac ga je priznao. On nosi njegovo prezime. Moj otac je bio darežljiv i možda mu je dao svoje prezime, ali ne i nasledstvo. Što ne daš ti, daće sud. On je njegov sin, ima pravo na svoj deo nasledstva. On je vaš sin, a šta ste vi? Šetali ste u baletskim patikama od Pešte do ovde, otimajući tuđe muževe, tuđe očeve, otimajući tuđu sreću zarad svoje. I sad tražite nasledstvo za svoje kopile! Nećeš nas uvrediti, ni mene, ni Aleksandra. Toliko smo uvreda do sada primili da ćemo i ove nove izdržati. Nisam došla da vas povredim. Došla sam da vam pomognem i da vam dam dve karte za Pešte i novac za vašeg sina. Znate da ova kuća pripada meni? Ili u Peštu ili na ulicu. Čekaj! Zaboravila si nešto! Završit ćete isto kao ovaj novac. Nemoj misliti da sa nama možeš raditi što god hoćeš. Što god radili sve jedno. A to ćemo tek da vidimo, i moj sin je Granfield. Aleksandar Granfield, sin tvoga oca, i mene Aleksandrina Blavatski. On je Granfield! Vilo, ne može ono bunar. Mane, kuđe, molila me, meni je onako duš u nosu. Polako, Milina. Čuvaj se, Milina. Ajde, ajde! Puštaj! Polako, polako. Dobro je! Buci! E, Milina. Jesi, Međed, da ćeš se ti na kukavo ljeto. Daj meni malo vode, molim te. Zoveš Sava? Zato što se zove Sava. Što ga ne zoveš tata? Zato što tata gore. To sam čula. A tata je onaj ko te voli? Da. Ko te mazi? Da. Ko te čuva? Da. A ona je Sava tvoj tata? Jeste. Sava je moj tata. Sava, ti si moj tata! Dođi, tate! Zlatne ruke. Ani jedan sajđa nije htio da me primi za šegrt. Govorili su mi da imam grube ruke seljačke, da nikad ne mogu da naučim preciznu mehaniku, znaš. Milina, idemo! Ovaj si sredio? A što ne ostavite da spavate večeras, ima mesta? Ne mogu, ne mogu. Našao sam jedan dobar posao na pijaci u središtu, znaš, spavit ćemo ispod tezge. Nije to tako loše kao što to može izgledati, znaš. Ispod ima i slama i baš onako sve fino, onako miriše na balegu. Milina, idemo! Hvala vam sve. Počekaj, mnogo je kasno. Vratit ćeš se. Da bi ti voljela da se ja vratim? Da. Pa onda ćemo se sigurno sresti. Biću ja tu negdje u blizini. Ti još ne spavaš. Ajde, pokrij se. Pokrij se, hladno je. Spavaj. Laku noć, tata. Laku noć, sine.
Ajde da popijemo još po jednu za bunar, valja se. Umalo da nas skupo košta. Svaka kost me boli. Teško je biti sam. A nismo sami, imamo nju. Jeste, imamo nju. Ajde, želiča. Ali njoj je potrebna ženska ruka. Kad mi se Marija porađena, ja sam svu noć bdio nad njom. A kad sam čuo dečji glas, imao sam utisak da će mi srce stati. Ne malo iza toga vidio sam babicu kako juri prema Mariji. I kad sam je prišao u njenim suznim očima, vidio sam da Marije više nema. Imao sam utisak kao da ću ja krenuti za njom. E, moj Savo, moj Savo, dani su prošli dok nisam jednog jutra shvatio da treba živjeti za ovo slatko derište. Ne treba živjeti sa senkama i u prošlosti. Tebi treba žena, a njoj majka. Pusti to sad, učitelju. Suviše sam umoran da mogu da pričam i plačem. Potrebna mi je tišina i san. Slavići beže u san, ako ga dočekaju. Samo, moram do središta. Da nađem Brđevića, stao mi sat. E, hajmo Dunja, idemo ti ja. Vidimo se, tata. Vidimo se, sine. Milinu poznaješ? Otkud ti ovde? Ja sam je dobra. Večeras je Milina trebala da spava na pijaci pod tezgom. Žao mi, tamo smrdi balek. Kako hoćete? Meni ne smeta, sine, krevet ima dovoljno. Njoj treba postelja, pa nama ženska ruka. Ali svoj ručak mora sama da zaradi. Neću ja ništa džabe, Savo. Ništa džabe nećeš ni dobiti. Evo, spremila sam poparu, izvoli. Hvala ti. Tata Milina me naučila da brojim do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, sine, bravo. Izvolite. Imaš još nešto novo da mi kažeš? Pa ima, naravno da ima. Bunar mu je dobio vodu. Dovoljno za svo četvoro. Kako četvoro, zar ih nije bilo troje? Sad ih je četvoro. Ona Hercegovka Milina što je kod mene prala suđe, malo je nešto pomagala oko bunara, pa se nasalaš i uselila. I kakva je ta Milina? Jaka, jaka, jaka. Volu rep da iščupa. A Boga mi koliko sam vidio i lijepa. Ispod tog blata, ispod te gareži, krije se, kako da kažem, jedno lijepo djevojče. Da je prvo okupaš, pa namirišeš, pa navališ na nju, da prostite, kod je eterna. Šta si mi to sipao, jeli? A konjak, konjak, francuski kao i prošli put. Samo si pomešao sa malo vode, jel? Nisam pomešao. I kukuruz mu krenuo od kad je našao vodu. Ne ideš na skelu. A gde idemo? U otkupnu stanicu. Šta vas tačno zanima, gospodice Granfield? Došao sam da proverim da li vi od Salašara otkupljate sav kukuruz. Da, sve, s ove strane ti se. Ja sam jedini u blizini. A ko, recite mi, odlučuje o klasi i kvalitetu kukuruza? Ja, naravno. Svršio sam agronomsku vrstu i kao šef otkupne stanice ja klasiram sve ponuđene proizvode. Uostalom, ja sam to radio i kod vašeg pokojnog oca, gospodina Granfielda. Čula sam da u moj mlin stiže velika količina
Nekvalitetna pšenica. Vodi se kao prvoklasna, a ovamo liči na šljunak i stis. Verujte, to kod mene nije slučaj. Mi ostalom otkupljujemo isključivo kukuruz. Pa baš sam zato i došla ovde. Bitno je da kukuruz koji dođe ovde bude određen po klasama. Od toga zavisi i cena moga brašna. Sigurno to shvatate. Naravno, da razumete. Ako je treća klasa, mora da bude i plaćen kao treća klasa, razumete? Naravno. A pravljenje dobre procene zavisi i od više rada. Tako je. Neću štedeti novac da vam taj dodatni rad, dodatni plati. Priča se da je tamo kod Švidovih u Salašu zasađena najgora sorta kukuruza. Da je zasad neobrađen, da je kukuruz jako loš. Možda su me slagali, a možda i nisu. Šta vi mislite? Prepustite to meni, gospodice Granfield. Gdje si ti krenula, izvini? Tam ja mogu da idem napolje. Pa ne možeš da ideš napolje, zato što je sutra kod nas moba. Tad se bere kukuruz. I dolaze nam salašari da nam pomognu. A oni su i gladni. Su oni dobri. Dobri su, dobri su. Osjetila, šta ja se sprema? Stoka uvijek osjeti, a tek da čuješ jagnje kako bleji, srce ti se cijepa. Dobro, ja ću istirati napolje, ti probaj da namakneš konop oko nogu, pa ćemo je vući zajedno do Čengela. Ja sam ti sprema. Drži, drži, pomeže! Huoli je bila jaka. Morala sam da je klepim iza ušiju, posle trećeg puta sam prestala da brojim. Ali sad je gotova i jestiva. Mrzim te, mrzim te. Ubila si Belgu, mrzim pa te, mrzim. Pa ja što sam niko, pa umalo mi ne uteče. Pa eto, sad sam ja kriva. Ej, da sam gazda, nikad ne bi spao. Ej, da sam gazda, nikad ne bi spao. Ej, bila skola, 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 skola. Ej, da sam gazda, nikad ne bi. Uzdravlje i hvala na svemu. Ajde, zovite kad dođe vreme za komisanje. Ajde, uzdravlje. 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 Ej, da sam gazda, nikad ne bi spalo. Ej, da sam gazda, nikad ne bi spalo. Ajde se pomirim. Ne. Ajde, uzmi malo. Probaj, molim te, vidjet ćeš kako je ukusno prste da poližeš. Ja što lepo prste da poližeš. Ne rani, vezujte duplo, izgledaj se i noća sobuje. E, jebi me, brale, tužna i ružna. Praštaj, ko Boga te molim, zasro sam ko niko moj. Pa ja da ti isečem, ni kriva, ni dužna da izveneš. Znaš šta, onome vavanu, onome džubretu od čoveka ću krvi da se napijem. On me otkucao džandarima. Evo, ne boj se, ne boj se, hoću da ti platim. Hoću štetu da ti nadoknadim do poslednjeg cvonjka. Neću pare. Pa šta hoćeš onda? Hoću da se nagodim. Kaži, brale, šta treba? Da mi budeš kum. Ne mogu da verujem da se ti opet ženiš. Ne ja. Deca. Ova dva derana. A on? Jelije su mlade iz sela, a? Jednu ženu žene. Jednu ženu žene? Jednu. Kako? Pa ovo nema nigde, ej. Pa ovo ima samo u Mbadatu. Brale, hoću da ti budem kum. I hoću i svadbu da platim do kraja. I sve kako treba. Derani, neke sa srećom. Hvala. Brale, mislim kume. Ajde, dolaze, a? Ajde. Ajde. Derani, idemo. Ajde, thank you.
Plašim se, oče. Čega se plašiš, dijete moje? Sebe. Tako često imam potrebu da mrzim i da se svetim. Priznajem da sam nesrećna zato što me moj muž ne voli, ali ja njega volim. Ja samo tražim pažnju i razumevanje i ljubav. Zašto je sreća tako nedostižna, oče? Gospod iskušava samo one koje zaista voli. Jer život je Golgota za koju mnogi nisu spremni. To je suština vjerovanja i suština života. Pravda Božja je spora, ali dostižna. Svatko mora da okaje svoje grijehe za života ili za smrti. A sad idi u miru Božjem. Molit ću se za tvog pokojnog oca i za spas njegove duše. Molit ću se i za tvoju ljubav. Ja te razrešavam grijeha tvojih u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Ja sam tražila utehu, oče, ali nema meni utehe. Držite se, krećem. E, neka vidim se srećom. Hvala, deda. Ajde, ajde. Jesi ti sa imanja Smidovi? Jesam. Ajde, uđi unutra. Hoću pazljivo da pogledam tvoju kukuruz. Da ne kažeš posle da sam te oštetio. Ja sam ozbiljan čovjek, razumeš? Šta je ovo? To je ugljen. Služi za pisanje. Njime se obeležavaju džakovi. Viš šta me deda naučio? S kao Sava, moj tata. I moj kao mama i Milina. I srce. Moj kukuruz je kvalitetan i niste smeli da mu oborite cenu. Kako drugima, tako i tebi. Milina, Dunja u kola. Ne reče mi sada kako je bilo u otkupnoj stanici. Tako neko. Znači nikako. Jesam li već rekao dobro? Brđević, što me gledate ko bijelu mačku? Dobrodošao, Gavrilo. On je vas našao. Milina, kafu! Doli. Moj uče, a posrećilo mi se vršte, znaš? Slušaj, ovo, molim. Odem ja na pijecu da vidim ima li posla. Ima li posla? Nema. Ja onako stojim na ulici, znaš, razmišljam, gdje ću da spavam, šta ću da jedem, razumiješ? Kad najde jedno ovakvo sokoćelo. Ja samo zinuo čuda, razumiješ? Ja gledam onako, a ono šklop, šklop, prst stane. Kuda se od mene uplašu? Izađe vlasnik iz njega, poče da jauče, kuka, plače, te stajemo svaki dan, te žaliće se on fabrici, te ovo, te ono, a ja ti onda priđem i otvorim haubu. Hauba ti ono ispod čega je motor, znaš što je to tu. U motoru imaš jedno malo burence. U to metalno bure stoji nafta, razumiješ? Na tu naftu sokoćelo ide, a ovaj jadnik nije sipo naftu, razumiješ? On misli valjda da to na vazduh kreće, šta ne? Jesi li mu rekao je? Normalno da nisam, šta ti je? Mi smo u Hercegovini izmislili Frdaju muda za bubrige, da izmine ovo djede. Jesi ti lud, rekao sam njemu i ti kući, ja ću ti ovo popraviti. Ode on sav tužan, ja onda prostudiram svaki dio posebice da vidim šta bi još moglo da mu zapali, da mu crkne. Ovaj se vrati, ja sipam naftu, on upali, sam presrećan. A ja rekao, ja sam ti to popravio. Boga mi Gavrilo, izučio se ovaj zanat kako valja. Ne, jedan nego dva, Savo. Dva, trgovački i menčarski. I pročulo se fino u varoši da tu ima jedan koji zna s mehanikom i zaposli me gvožđar kod njega da popravljam automobili i kamione. Tamo valjda svako ima problem s tim automobilima, znaš, kupuju ih ko ludi, ali niko ne kupuje naftu. I ja ti onda uzmem ovaj jedan auto kao da, znaš, provjerim motora, u stvari, došao sam da se provozam do vas da vidim kako ste vi. I dobro, koliko si kilometar prešao? Učo, nećeš vjerovat, 22 km za sat vremena sam prošao. Pa ti nisi normalno, mogao si da pogine. Ali nisam. Na šta si diso? Nosom. Nosom? A kako ste vi? Jeste dobro? Lijepo nam je ovdje, brate. Jeli? Dobro, drago mi je da se slažete s Milinom. Vidi samo, ja imam sad svoju sobu, imam redovnu platu. Mogu da pomognem ako nekom nešto treba, znaš. Ja imam sve što mi treba. Baš sve? Baš sve. Dobro. Ne bi ja onda mijenio ništa. Meni je baš drago
Baš mi je drago da je sve onako kako sam ja i mislio da jeste. Nego, hoće neko da se proba za sam? Ja hoću. A ti ne možeš. Ajde, uču, ja sam mislio ti svjetski čovjek, ti vjeruješ u modernu nauku i mehaniku. A imam poverenje, ona je mala. Samo Milina, ajte da vidite kako gavro ganja makinu. Stani, Gavrilo, neću nazad stići do sutra. Kako ti kažeš, sestro? O! Ideš li putem prema središtu? Idem, pa ćeš da te povezam? Pa blizu čarte bi mi odgovaralo. Hoću, brate. Sejo, kad budeš dolazio u Vršac, traži radnju za popravku automobila, tamo ćeš me naći. Jedina je u gradu, lako ćeš to. On mi otvorite vas okočelo života ti. Hoću. I nemoj da voziš preko 30, molim te. Neću, sestro. Ajde, u zdravlje. U zdravlje. Savo, vidi, primijetio sam ja kako tebe moja sestra Milina gleda, znaš. Zato sam ja i došao danas, da vidim treba li vam pomoć. Međutim, ja vidim da vam ja uopšte nisam neophodan, što mi je milo. Ti si meni pomogao kad je meni bilo najteže, ću da znaš da ću ja tebi da pomognem kad god ti zatreba. Hvala ti. I pazi se tamo u čar, ima svak, znaš. Ovakvi to ja recimo. Bogom, Savo. Dobro večer, Kriteo. O, dobro večer, Savo. Dakle, ti ovde? Naišao. Nadao sam se da ću vas ovde zateći. Mogu li da sednem? Naravno, naravno. Magare, pomeri tu svoju guzicu da gospodin Sava sedne. E pa reci, Savo, što bi ti ja trebao da si me se nadao zateći? O novcu reči, Kriteo. A kad nije moj, Savo? Ovaj zmijarnik iz Gorice. Na čelu sa Vavanom i svi ostali cinkaroši i lihvari. Od njih pošten lopov ovde ne može da živi. Hvala bih da mi malo odložite vraćanje duga. Ah, Boga mu, Savo, kako ja mogu da ti odložim vraćanje duga? Pa ja vama dugujem. Meni? Nemojte se igrati sa mnom. Davno sam ja tvoj dug prodao. Kako to prodao? Tako lepo, ko svinje je žito. Jednostavno prodao. Aha. I kome sam sad dužan? E pa to ti ne smem kasti. Taj kome si dužan sam će ti reći kad mu se ukaže prilika. Sad si njegov, a ne moj. Prodali ste me ko svinju, žito. Baš tako. Evo pitaj njega. Istina je, prodao je i mene i ovu čardu, i cigan, i rakiju, sve. Samo da znaš kome. Govori, Kirteo, čiji sam ako tvoj više nisam? Ja ti kažem, Derane, da je to tajna. Rob mora da zna komu je gospodar. Saznaćeš kad dođe vreme. Pogledaj mu oči pa reci, kad će doći vreme, đubre lihvarsko. Magare, ovaj mi pre. Pazi, pazi, čuvaj stomak, udari ga u stomak, čuvaj glavu! Magare, jedu, udari ga! Udari ga, udari ga! U bradu, u bradu, udari ga u bradu! Stoma, stoma, kad ti kaže! Ej, nemoj, molim te, pa brate, ne. E sad govori, čija sam stoka, kad tvoje više nisam? Anice Granfield. Razbojniče, jedan sram te bilo! Udaraš bagalja! Panto! Razbojniče! Sram te bilo! Vatra! Ljudi! Ljudi, vatra! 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 Ljudi, pomagajte, nik nije mi dužan da nastradam! Ajde, ću čekaš makar jednu, brzo me nosi odavde! Brzo! Ova vatra će načisto da me ispruži! Kalafonci! Jer ja vas plaćam da svirate! Ili da gledate u plamen! Ajde, ludi mađarski čardaš! Sviraj! Sto! Jače! Ožeži! Beži! Gori, gori! Dugo gorjela i u pragi pepeo se pretvorila! Jače! Kalafonci, mater vam cigansku! Sto! Ovo je onako više nije moje sve ovo sada mada! Thank you.
Dobro jutro, domaćine. Dobro jutro, Anice. Ti si u mojoj kući i joj i pio. Valjda je red da me pozoveš unutra. Izvoli. Hajde, hajde. Čini mi se da vas prepoznajem. Da niste bili onoj čadi prali sudove ili tako nešto. Hvala, najlepše niste trebali. Da nisam nečim uvredila, samo sam se zahvalila na ove crnoj tečnosti. A i ruke su prljave. Pusti to, Anice. Šta si htela? Da vidim svog muža, na primjer. Nemam vremena za igre, reci šta hoćeš. Mogu li da sedem? Izvoli. Došla sam da ti pomognem, Savo. Tebi, tvojoj porodici, čak i onoj devojci. Znaš li šta je ovo? Priznanica zajmodavca Teofila Ljušića na tvoje ime. Da, već sam čuo da si me otkupila. Nisam otkupila tebe, nego tvoj dug. Zašto si onda to držala u tajnosti? Nisam to uradila radi tvoje zahvalnosti ili zbog sebe. Ne razumem. Nisam žela da pomisliš da imam neke druge namere, sem tvoje slobode. Tako sam zato i čutala o svem ovom. Nikako nisam mogla da shvatim da moj muž pozamlje pare od kakvih zelenaša. Eto, zato sam to uradila. Prešto ti u naviku da me oslobađaš? Da iz zatvora, te iz dugova. Šta tražiš za uzvrat? Zašto misliš da će ti bilo šta tražiti? Zato što znam da Granfieldovi nikad ništa ne poklanja. Misliš što god hoćeš o Granfieldovima, oni nikad nisu bili zelenaši, niti će biti. Vidi, Savo. Može se reći da sam i ja sad vlasnik ovog salaša. Ako hoćeš, ostani ovde, možemo se kasnije dogovoriti oko novca i plaćanja moje zemlje. A što se tiče deteta, dovedi u mlin. Ja mogu obezbediti najbolje guvernante, učitelje, što god poželiš. Ona nije tvoje dete. Ma nisi ni ti moje dete, pa se ponekad ponašam kao da jesi. Ja više nisam tvoj muž, naš brak ne postoji. Postoji. Pred crkvom, pred Bogom, pred ljudima postoji. To je jedino što tražim od tebe. Ti ne znaš kako je teško gazdovati imanjem Granfieldovih. To su lanci i lanci zemlje. A to što sam žena nimalo mi ne olakšava posao. Samo molim te. Preklinjem te, vrati se kući. Budi ponovo moj muž, makar pred ljudima. Imaćeš svu slobodu, što god poželiš. Svoj imanje Granfieldovih za tebe. I tvoje dete koje ću prihvatiti kao svoje. Ne plašiš se da ovako kasno ideš sama? Što pitaš, možda bi me ispratio. Ne znam. Nije da ne znaš, nego nećeš me sama. Ako nosi crninu, ne plaši se nas. Čuo si moj predlog, na tebi je da oduriš šta ćeš i kako ćeš. I nemoj da preziraš hleb koji ti nudim. Šta ti je činiti, moj Savo? Znam da ti nije lako. Marije više nema. Vrati se sa Dunjom svoje kući. Čuo si šta ti je rekla. Ne preziri hleb koji ti nudi, da ne bi skupljao mrvice sa stola. Ti si još uvijek njen muž. Što si mi onda dovodio Milinu? Činilo mi se da ste se ti i Dunja nekako njoj približili. Šta sam je tu pogrešio?
nisam slep, Milina. Ne znam o čem govoriš sa. Nisam slep da ne vidim tvoju dobrotu, lepotu i ljubav. Ali moraš da znaš. Ja te nikada neću voleti onako kako ti zaslužuješ. Baš nikada, Sava. Nikada. Ili to zbog one što je dolazila sinoć? Ne mogu da volim ni nju ni tebe. Jer volim nekoga koji nikada više neće biti uz mene. Shvati. Sve sam ja to čula, Sava. Ne znam šta da ti kažem. Sava, tvoje ljubavi više nema. Ona je umrla, kao i moja majka. Mi tu ništa ne možemo, Sava. Treba da odeš kod subrat. Tako je najbolje s oboje. Dunji je potrebna živa majka, a ne pomisao na nju. Znam, Milina. Najlju čoveka koji će te voleti i kome ćeš roditi dete, ti to zaslužuješ. Kažeš mi da sam dobra, da sam lijepa. Kako mi to vraćaš? Milina, ti zaslužuješ sreću, imat ćeš je, ali ne sa mnom, razumeš? Evo bit ću iskren sa tobom. Mariju sam zavoleo pred sam rat. Kad sam se vratio sa fronta, želeo sam da se oženim sa njom, međutim, moj pijani i ludi otac je to odbio. Morao sam da napustim selo protiv svoje volje i oženio se ženom koju nisam voleo. Ona mu sinoć. Da. Marija je rodila Dunju i na poroći umrla. I to je tu, Milina. Sačekaj, ne možeš sama do varoši. Mogu. Najlakše ću sama. Znaš ti mene, navikla sam ja na vrleti, poravno mi još i lakše. Sačekaj da se bar Dunja probudi. Sigurno bi voljela da te vidi. Misliš da ja ne bi? Biće mi teže ako je vidi. Milina, da ideš. Kud se sad probudi? Ajde, spavaj. Krećete vas dvoje. Čim se Dunja probudi. Suva su mi usta. Ne znam šta da ti kažem na rastanku. Kralje Balega je korisnije od bilo kakvog razgovora. Nadam se da ćeš naći ono što tražiš. I ti, naša Dunja. I upamti, po vodi ne možeš hodati. Savo, kud si ti krenuo s tom lepojkom? Vidje. Preko. E, braco, morat se da sačekaš da mi dođu derani svatovi. Dao sam im blagoslov, ženim ih.
Obećao sam da ih vodim na Kirbaj, da ih provozam na Ringišpilu i njih i mladu. I mogu ti reći, mnogo sam srećan zbog njih troje. Ajde, izvolite, vi ste mi prvi svatovi. Dobrodošli, ajde. Pokupi sve do zadnjeg zrna. Ajde sad zatvori oči, a ja ću ti reći kada ih otvoriš. E, sad si ne pogledaj. Neka se sve sabelje do posljednjeg zrna. Katarice! Anica, ti? Duje. Živeli. Živeli. Živeli.